Svi znamo, pošto Sara nije mogla biti prisutna večeras, mi smo odlučili iznenaditi nju i vas s jednom njenom obradom. Zove se Jesen, pa smo mi malo napravili na naš način da izgleda kada nas je s nama i nadam se da će vam se sviđati. Pa da se slušamo. Sara, odmah. Slušaj kako šumi, jesu, slušaj kako šumi. Slušaj kako šumi.